Nekako nije. Ja prvo bih da se zahvalim i da imam posebnu čast i zadovoljstvo da sam bila deo jednog ovakvog internacionalnog žirija i u društvu mojih kolega koji su zaista eminentna imena u svetu svetske kinematografije. I bilo mi je drago da nismo imali zapravo ni jedan konflikt i ni jednu raspravu duboko u noć, kako sam čula da se obično dešava na festivalima. Mi smo vrlo jasno i brzo doneli odluke da je Magnetna rezonanca najbolji film, a da Pamfir, debitanta Dmitra Suholickog-Sopčuka, da je on, da ga treba podržati kao mladog reditelja i dati mu nagradu za najbolju režiju. Ja sam prošle godine samo projurila kroz festival, došla da najavim film, pogledala ga i ujutru rano već išla na more, a ove godine sam baš onako živala pravi festivalski život i moram da priznam da sam se osjećala zaista ponosno kao jedna Srpkinja što učestvujem i što imam zemlju u kojoj postoji jedan ovakav svetski festival. Sve je bilo kao u bajci, imate našeg Raleta Zelenovića, živu legendu, koji svako jutro mi prepričava dogodovštine i šta se dešavalo prošlih godina, ko je sve bio, ko je došao na 9 sati, da je Nikita Mihalkov došao na 9 sati, da je Roy Anderson došao vozom, 48 sati putovao i tako razne festivalske priče u kojima sam uživala, a posebno bi istakla našu dobru vilu festivala Miru Banjac, koja je sa svojom prisutnošću uveličala sve naše ovde trenutke, svaki dan skoro bila na konferenciji i zaista smo se lepo družili.